Za nekoliko minuta će biti i priložen sam venac, a sa nama je ovog jutra tim povodom Željko Veselinović. Dobro jutro, hvala vam mnogo što govorite za naš jutarnji program i recite nam u kakvim uslovima su radnici u Srbiji dočekali ovogodišnji 1. maj. Dobro jutro, hvala vama na pozivu. Ja bih samo na početku želeo da kažem da je ovo praktično ekskluzivno za vašu televiziju, da smo mi osnovali Radničku partiju 27.4. i da Udruženi sindikati Srbije Sloga i Radnička partija zajedno danas simbolično organizuju polaganje venca na spomenik Dimitriju Tucoviću, zato što je on, kao što svi znamo, bio prvi borac za radnička prava u Srbiji i na neki način, evo, to je početak našeg političkog delovanja u nekom narednom periodu. A što se tiče 1. maja, 1. maj je, kao što svi znamo, međunarodni praznik rada koji se obeležava još od 1890. godine. Nažalost, u Srbiji ne postoji ta neka tradicija masovnih okupljanja kao što se to radi svuda u svetu, tako da smo mi, da kažem, svi mi obeležavamo na jedan simboličan način. Kao što možete vidjeti, ovde postoji nekoliko organizacija koje na svaki pola sata polažu venac, što je prilično loše. Prošle godine smo imali jedan veliki skup, znači koji su organizovali, da kažem, sindikati i studenti. Nažalost, vidi se da efekat toga praktično prilično loše, nikakav. Sindikati danas svi separatno to obeležavaju. A što se tiče radnika, mislim da je danas situacija u Srbiji prilično komplikovana. Veoma malo se govori o tim problemima radnika, s obzirom da imamo takvu situaciju u društvu kako imamo, da su velike podele i da je veoma teško da danas te neke radničke teme, radnički problemi dođu u prvi plan, da bi ljudi mogli uopšte da govore o tome i da bi mogli na neki način da se izbore za neka svoja prava. Ono što ćemo se mi zalagati i što je naš ključni, da kažem, ključni zahtevi koji će biti u nekom narednom periodu i kao sindikate i kao radničke partije, biće pre svega skraćivanje radne nedelje na 35 sati, zatim neradna nedelja, obaveznost kolektivnih ugovora i tako dalje. Znači, to je ono što svakog običnog čoveka boli. Znači, to je ono zašto ćemo se mi u nekom narednom periodu zalagati. Nažalost, nisam optimista jer ovde sindikalni pokret u Srbiji je prilično slab. Sve više i više slabi, sindikati su slabi, podeljeni, svako radi za sebe i to neko jedinstvo koje bi moglo da pomogne svim radnicima u Srbiji je praktično nešto što je nemoguća misija, ali mi ćemo svakako u tom nekom narednom periodu da se trudimo. Sada smo krenuli jednu drugačiji vid borbe, a to je politička borba, jer smo svesni od svog prvog dana osnivanja da bez političke podrške prosto je nemoguće bilo šta promeniti što se tiče radnih prava. Tako da mi ćemo da se borimo i u Skupštini i na ulici i u nekom narednom periodu, tako da hoćemo da građanima ponudimo neke nove ideje, priču običnog čoveka, nešto što do sada niko praktično nije radio, jer u Srbiji, znači, nije postojala nikada radnička partija, niti postojala partija levice ovog tipa, tako da verujem da ćemo makar nešto uspeti u budućnosti promenimo. I šta mislite da vas čeka u toj političkoj borbi i delovanju? Pa, čekaju nas, verujem, veliki problemi. Znači, mi smo se pre nego što smo osnovani uopšte susreli sa velikim problemima, raznim obstrukcijama, raznim, ajde da kažem, podmetačinama i tako dalje, ali jednostavno svesni smo da je ovaj ring ovde prilično kod nas u Srbiji prljav, da jednostavno ljudi rade mnoge stvari koje jednostavno nisu normalne, da je podela u društvu velika i mi ćemo se truditi, kao što sam se ja inače trudio ranije u Skupštini, da pozivam na neki dijalog, da pozivam na normalnost, kako bismo u nekoj koliko toliko normalnoj situaciji uspeli da, ajde da kažem, se borimo za neke stvari, za neke probleme. Vi ste delom to i rekli, ali u kojoj meri je u našoj zemlji razvijena kultura radničke solidarnosti? Veoma malo. Vidjet ćete danas, imat ćete prilike da vidite širom Evrope i sveta stotine hiljada ljudi na ulicama koji jednostavno na taj način već decenijama obeležavaju 1. maj, jer 1. maj je međunarodni praznik rada i tada bi praktično svi radnici trebali da budu na ulici, da pokažu da postoje, da pokažu da su živi i da na neki način skrenu pažnju na svoje probleme koji jednostavno u neoliberalnom kapitalizmu koji se širi širom sveta su ti problemi sve veći i veći. Nažalost, kod nas ta tradicija i ta kultura nije baš na tom nivou. Kod nas ljudi biraju da odu negde u prirodu, da idu na roštilj, na pečenje i jednostavno ja ne mogu da ih krivim zbog toga. Mi smo pokušavali godinama da ljude edukujemo, međutim oni jednostavno taj slobodan dan ili te slobodne dane, ako se spoje praznici, jednostavno koriste da provedu negde u prirodi i jednostavno ovo, evo, kao što vidite, u Beogradu nema okupljanja masovnih, to su samo, eto kažem, simbolične neke poruke, ali barem dok taj plamičak vatre postoji, dok se ljudi na neki način bore i trude da obeleže
obeleže to. Mi ćemo na taj način skretati pažnju radnicima, poruku radnicima. Naravno, mi ćemo i kroz političko delovanje i u narednom periodu, da kažemo, obeležavati 1. maj i nadam se da će to biti mnogo većem obimu. Znači, Slavija je simbolična ne samo zbog spomenika Dimitrija Tucovića, nego su se ovde 1939. godine desile velike demonstracije kada je negde oko 50.000 pre svega radnika i studenta se suprotstavilo tadašnjoj represiji, tadašnjem lošem životu i tako dalje i njih 10 izgubilo život. Tako da mi planiramo da u nekom narednom periodu svakog 14. decembra to obeležimo, jer činjenica da su sve promene u društvu radili upravo radnici i studenti zajedno. Studenti i intelektualna elita nikada nisu mogli, možda je to nešto novo, nikada nisu mogli ništa da menjaju, isključivo da kažem radnici, studenti, seljaci i to je populacija na koju mi u narednom periodu računamo. Kao što vidite, ovde ima i dosta mladih, sa nama ima i studenta i jednostavno u svakom slučaju mi ćemo se truditi da sve te kategorije u narednom periodu uvežemo u jednu zajedničku borbu. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Gospodin Željko Veselinović bio je naš sagovornik ovog jutra.